Opštoj bolnici u Požarevcu opština Veliko Gradište je uručila donaciju u vidu jastuka za opremanje bolničkih odeljenja. Po prvi put je ova lokalna samouprava obezbedila i paketiće za bebe sa teritorije opštine Veliko Gradište koje se ovde rađaju, ćebe i plišanu igračku uz čestitku i obaveštenje roditeljima o pravima koja mogu da ostvare povodom rođenja deteta. Direktor bolnice dr. Danko Nikolić pohvalio je ovu donaciju kao i pomoć ove lokalne samouprave. Ova saradnja već traje više godina, nekih, nekih 5 godina uspešne saradnje. Imali smo više projekata u koje nam je opština Gradište velikodušno pomagala, izlazila u susret našim zahtjevima i doprinela i pomogla u funkcionisanju bolnice. Da pomenem samo neke od tih aktivnosti, su 2018. godine 100.000 je bilo uplaćeno za nabavku novog agregata, takođe 100.000 za nabavku bronhoskopa, 2019. godine 100.000 za nabavku posteljine za bolnicu, 2020. godine 100.000 aparati i trake za šećer u ono vreme korone kad je krenulo, što nam je bilo, kad se trošilo enormno, i u to je bila izuzetna donacija jedna koja je tad mnogo pomogla u zbrinjavanju i lečenju pacijenata. Ta saradnja se i dalje nastavila. Prošle godine je bilo 100.000 jedna donacija za nabavku tetrapelena za porodilište i pedijatriju, i evo ove 23. godine 240.000 za nabavku jastuka. Nabavljen je solidan broj jastuka, tako da ćemo moći da pokrijemo veliki deo bolnice, jedan deo i za novu bolnicu. Nabavljeno u zadnjoj turi 283 jastuka, tako da je to veoma izuzetna jedna donacija koja će pomoći našim pacijentima, pružiti im bolje uslove za lečenje, brže sanaciju povreda i bolesti, i da bar ono vreme provedu koje provedu u bolnicu da bude prijatnije i lakše. Bolnica nikad nije laka, ali mi se trudimo da našim pacijentima omogućimo lakše ležanje, lakše preživljavanje u bolnici, i da samim tim i da budu to dani da koji će možda i ostati u nekom lepom sećanju, a ne ružnom sećanju. I predsednik opštine Veliko Gradište Dragan Milić pohvalio je dosadašnju saradnju i napore bolnice za dobrobit pacijenata Braničevskog okruga, uz želje da ta saradnja bude još uspešnija. To je naša bolnica, to nije tuđa. Naši ljudi se tu leče. Evo, ja koristim priliku da možda i uputim molbu mojim kolegama sa teritorije Braničevskog okruga da svi pomalo odvojimo neke dinara, uvek može da se odvoji. Znamo mi da uštedimo nekim stvarima i da pomognemo, jer mislim da će to da bude velika stvar i za bolnicu i za pacijenta. Mi smo sada nabavili ove jastuke, vidim da vama to jako znači. Vi ste nam sugerisali gde da se usmere sredstva. Predlažem da podnesete zahtev i da eto, do maja meseca nabavimo još toliko jastuka, znači još 200 jastuka, čini mi se da će i to da vam znači. A ujedno da kažem da smo kao opština, evo, prvi put doneli paketiće koji će da se dele bebama koje se rode u Požarevačkoj bolnici ovde, a sa teritorije su opštine Veliko Gradište. To je jedan mali poklon, neko malo ćebe sa igračkom za bebu i čestitkom opštine i obaveštenjem šta roditelji imaju prava da ostvare za rođene svog deteta. A to je paket koji dobijaju. Mi smo za Novu godinu inače dali za dve prve rođene bebe pakete sa zlatnicima. To je besplatan vrtić za treće dete, to je besplatna kuhinja za treće i naredno dete, besplatan prevoz. I ove godine smo uveli 30% smanjenje poreza na imovinu za sve porodice koje imaju treće i svako naredno dete, i na taj način želimo da poboljšamo natalitet i da koliko možemo u tim, a uslovi nisu baš laki, pomognemo roditeljima.
Kako je ovom prilikom rečeno, uskoro se očekuje i otvaranje nove bolnice gde je završeno skoro 90% radova, a pri kraju je i plan rekonstrukcije stare bolnice koji finansira grad Požarevac. Da preduzete mere imaju rezultata, potvrdio je i direktor Nikolić podatkom da su u 2023. godini u ovoj bolnici na svet došle 62 bebe.